Nici de vezi. Stai, nici de vezi. Pa ti, kad si ustao, znači... Pa kad je bila muzika. Buđenja. Pustili su tvoju pjesmu 6 puta, imam osjećaj. Koju moju? Pa ono od Marija Šerifović. Je li ono vreme? Da. Je li moguće da nisi čuo? Ne. Ne, čuo sam, ali... Ali si se pravio da ne čuješ? Ne, čuo sam, ali nisam uopšte bio tu. Pa dobro, i to je nešto. U stvari nisam čuo. Šalim se, nije 6, jedno 2 ili 3 puta. Nisam je čuo, nego... Usnuo onako. Malo. Da, ono. Ja rekao, vidiš što mu... Ma ne regi, ne, no. Vidiš što mu pušta i pesmu, je li moguće da on neče? Baka, nisu pustili hitnu pomoć, zovite. Ne, nego hitnu pomoć sam dobila. Hitnu sam pomoć dobila. Dobila, tebe sam ovde našla. Jes, baš tako. E, šta si baš radila, ne znam ni ja sama hitnu si pomoć. Jao, ne ide tako ta pjesma, nadam se. Znam da ne ide, zato to je rekao. Ja ni jednu pesmu ne znam na pamet. To sam isto primijetila. Sve kad krene. Sve kad krene. To sam primijetila da u većini slučajeva ne znaš tekst. Pa da, baš... Stvarno bi trebalo se potrudim da znam tekst hitne pomoći. Pa ne bi trebao. Nego ti kažem da sam provalila da većinu pjesama nemaš pojma tekst. Pa ovo kao Latina Evropa. Da, e to znaš, to mi je bio hit jutros. E, znaš ti da sam ja odmah zaspala? Ma nis. Ne znam ni kad si došao. Jesi mi ti ostavio? Jesi. Šta sam ti ostavio? Jesi li? Mislim, nema ko drugi. Šta? Znaš ti šta? Šta? Kako šta? Šta? Možda je neko drugi da vidim, da znam. Jeste, sigurno. Imamo ulje za ovdje. Krenuo je neko da me muva već. Pa dolazio tu, ostavljao mi neke stvari. Možda je, znaš... Da čujem šta je bilo. Gdje je? Šta priča? Hvala ti. Slatko je. Hvala ti za dan i hvala ti za noć. Hvala ti, hvala za sve. Hoš mi reći ili nećeš? Šta da ti kažem kad sve znaš? Šta? Šta ti je neko stavio? Nešto što ja volim za dobro jutro. Nisam ja stvarno. Kako da ne? Pa dobro ćeš mi reći, nemoj me... O guaranu, čoveče, stavim ispod, pored mene. Guaranu? Da. Pa sad sam je sklonila, naravno. Da se ne bi ugrijala tu. Nisam ti stavio ja tu guaranu. Bože, sačuvaj, pa ko je stojao pored mene, onda je ostavio mi to. Guaranu? Da. I to ovu s naljepnicom. Ajde, vre, ne sprdaj se sa mnom. Čekaj, gdje sam je stavio? Nisam ja stavio stvarno, ne znam gdje sad pričaš. Pa neko je, mogo neko duđe da mi ostavi, jesi lud? Nikako ovu goranu frižidera niko nije mogo da je hladna iz frižidera. I ova snaljepnica, pa da evo da se sprdaš, ja naravno ti ne vjerujem. Kako si tako bezobrazan? Nisam, dobro, jesam. Hoćeš li mi dati to da otvorim, pošto mi je već mozak? Ja sam sama sebi sigurno to ostavila, pa te zato pitam. Nemoj to da radiš, daj, donesi mi. Neću, ne odustajem. Ne treba odustaješ, tu sam ja, alo. Ne. Ajde, počni da skapiraš to. Neću, otvorit ću je sama, pa vidi. Ej, stani, aj stani. Neću. Daj mi, da ti pomognem, ej. Alo, ja, Zvezda. Ja ću otvoriti sama, to je to. Ja, Zvezda, tvoj drug, alo. A nije poenta da ti meni pokažeš da treba... A ne, želim sama. Zašto bi ti otvorao nešto što imam ruke? Ako ne znam, kome šiša? Naučit ću. A dođi da te naučim, jel može tako? Ne, hoću sama da naučim. Imam dovoljno godina i dvije ruke da bi mogla sama da naučim neke stvari. Ne znam, naučit ću. To je to. E, danas je totalno drugi dan izgleda. Evi ti, otvorit ću te, pa taman sve gorelo. Dođi kod mene sad. Dođi ti zagrljeni. Ajde. Dođi. Ne, dok ovo ne otvorim. Dođi. E, vidiš kako može. Samo malo upornosti. I u životu sve može. Sad ću doći tu. Za minut. Mm.
jer hitnu si pomoć dobila. Kad sam ja legao po njih? Mene pitaš. Ne. Ops. Ja sebe pitam. Možda nije nešto specijalno, ali ajde i ja tebi nešto da spremim. Srca. Hvala. Eto ti. Čekaj, sad sam sad kamerini. Strašno. Wow. Hvala. Što si zapravo? Što specijalno si sam sređeno? A nisam. Ja sam oko sedmice gledao. Hoćeš jogurta? Coca-Cola, vodu. Ja neću. A što si, ti si spremala ovo za me, kako si znala da ćeš ustati? Pa i da nisi ustao, ja bi te probudila, tako sam znala. Pa jes. E, vrijeme je da otvorim ono što sam našla pored kreveta. Imala sam, znači, tajnog udvarača. Ne znam ko je taj neko, kogod da je, hvala mu, baš me onako pozitivno iznenadio. Moje da im skerećen je kao nije odustao, preplivo je. I mogu da ti kažem da je sir dobar. Oj, pišta. Baš onako slan, ali je dobar. Ja. Kakvi, bre? A? Pa ne mogu sad. To? Znači, nećeš ništa da piješ? Ništa? Dobro. Hitnu sam pomoć. Kako sam znala da ćeš da ustaneš? Ko te, bre, pita kad dođem da te probudim, ima da ustaneš i da jedeš? Evo ovako. Da mi gore što ja ne mogu sad da kažem da ja to nisam, da ti meni ne veruješ. Što je najsmešnije. Čoveče, samo smo nas dvoje tu. Ja ti kažem da nisam to radio. A ko je? Ima da je to negde bila ispod, ne znam, ovo što mi nije. Je ispod stojala tu, tačno da zgazim na nju, pored papuča bi stojala. Jedino ako sam ja luda, a luda nisam. Jutro to tu sigurno nije bilo jer niko od nas dvoje to tu nije stavio. Sem tebe. Sem tebe, ti si. I sad me praviš ludo. Luda nisam. Ali nešto je bilo. Šta? Ej. Želim da izađemo vani. Da se spremiš kad jedeš ili izađemo odmah van. Kume, hvala, ajmo kume, izdrži još dan. Izdrži još dan. Jesi bila vredna? Kako to misliš? Znaš ako se stuširala i... Šminkala, malo to tu picnula, pomirila 3-4 stvarčice. Ono tamo 100%. Ko je? Ona dva te nije... Tu nešto i ovo na sredini. Pa nije tu ništa specijalno, nije bilo šta. Kirke, nego tu malo to na sredini. Vidim da si ih... Da si ih zgusnula. Ovaj, počeli da se kurče tu po celom stolu. Bilo je, ajde sad, lepo. Grupisanje. Širili se, zamislite. Grupisanje, normalno. Otkud ovo? Dobro jutro. Ko je? Što? Gde mi vidio čamac? Ovadim odmah ovaj vazdušnu pušku i pucam u bušinu. Ne. Samo ajde da izađemo, bar da iskoristimo malo vani. Mogu samo da pojedem. Pa kažem ti, kad pojedeš... Reći ću im da se ne prelaze ostrovo. Ja ću ga braniti svom silom.
Naoružam se svim i samo gađaj. Ma da se ne čuje zvono. Kako zvono? Samo 12 sati. Pa. Za šta tačno zvono? Za sastanak. 12 ga nikad nismo imali. Samo ako neke novitete gdje se sad uvali. U dva jesam. Uh-huh. Ali ti ne znaš, ti još uvijek nisi naučio tu si skoro 4 mjeseca. Kako to ne znaš? Mene kad pita neko četvrtkom i petkom preko dana, a koje su nam danas emisije? Dođe mi da kažem, ja, sad na kapiju, uzmi mislije. Stvari, sad na kapiju, idi doma, pa od kuće nauči koje su emisije, pa se vrati. Beš. To mi dođe da kažem. Ja ne mogu da shvatim, jer ti sad kažeš u 12 pisa. Nikada nije bilo, sem ako neko treba da nam jave novog vođu, što nije pismo za sastanak, ili ako neko, ne znam, diskvalifikacija neka, nešto što treba da se javi. Za sastanak, hvala, nismo imali. Možda sam ja jedino luda. Što se, ili da nam jave za drugu viziju. Uglavnom da se samo javi nešto. A zna se da je ponedeljkom od 10 do 2 ili 5 do 2.